Pevačica Katarina Grujić, kao i njene kolege, jedva je dočekala da se polako vratimo u normalu, te je tako odmah i objavila novu pesmu, a za naše kamere je rekla da jedva čeka da stane pred publiku i da zapeva. Odlično, energično, jedva čekam da počne misija, da stanem na binu, da ponovo otpevam nešto uživo, pripremili smo neke novitete, pa jedva čekam da publika uživa. A evo što nam je Kaća rekla za novi singl i kako je ona zadovoljna pesmom Brat. Nova pesma Brat, radili su Ognjen i Marko Kon, ništa manje nisam očekivala njih, stvarno je pesma prikupila sve simpatije, velike komplimente sam dobila i čestitke i pohvale i drago mi je, dugo ništa nisam izbacivala, bilo je krajnje vreme i pravo vreme sada, malo je kasnila pesma zbog nekih tehničkih problema što se tiče spota, ali smo to rešili, evo napokon je izašla, počinjemo turneju, počinjemo da radimo i mislim da je sada pravi eto trenutak. Mnogi komentarišu da Katarina s ovom pesmom je promenila malo svoj fazon. A šta ona kaže, poslušajte u nastavku. Ja sam neko ko voli da uvek eksperimentiše i mislim da mogu da se u svakom žanru i stilu prilagodim i da mogu da otpevam to. Tako me je Ognjen video u ovoj pesmi i mislim da sam ono odradila sve kako su oni zamislili. Počinju nastupi, a Grujićeva je samo za naše kamere ispričala da ne daje povoda momcima da je muvaju, čak ni kada je singl, a kamoli sada kada ima momka Marka. Pa, znaš kako, nema tu previše kontakta sa, da kažem, sa ljudima, jer ja kada dođem na nastup da pevam, idem odmah na binu, završim 2 sata pevanja, idem sa bine i ulazim u auto, idem kući, tako da, verujem, na mojim nastupima i na mom poslu nema previše vremena za muvanje ili prilazak bilo koga. Ja nisam osoba koja inače daje do znanja ili daje neki povod da neko može mani da priđe. Tako da toga nema ništa, ali on je svestan i zna kojim se ja poslom bavim i zna da je pevanje, muzika, moja ljubav i nema stvarno ništa protiv toga. Neću da se muvam, pusti me da dišem. Pesmu Neću da se muvam je objavila malo pre nego što je otpočela vezu sa Gobeljićem, pa smo je pitali da li je to bio znak, kao da je osjećala da će upoznati nekoga. Pa to je to, počela sam vezu, znači više nema muvanja i to je to kao. Pevačica je odnedavno počela da živi sa dečkom zajedno, pa nas je zanimalo kako im je, kakav je Marko i kako se ona osjeća, pošto jeste ovo veliki korak. Pa nije neka velika promjena, zato što mi smo od početka naše veze non stop zajedno i nije, da kažem, neka velika sad promjena, ali mi jeste ovo prvi put u životu da živim sa svojim partnerom i da imam ovako ozbiljnu vezu i kako partner imam pored sebe, presrećna sam iskreno, nije ništa, wow, i nije to kako kažu, ja, to se menja, kreće da bude ovako, onako, nije, nama, ja mislim, čak i mnogo bolje od kad živimo zajedno. Za kraj nam je rekla da je podrška Marka veoma bitna i da je njihova veza izgrađena na poverenju. Mislim da je podrška što se tiče vezu u svakom poslu i svakoj vezi najbitnija. Bez podrške, bez poštovanja i bez ljubavi nije to to. Mi to imamo u našoj vezi, to čuvamo i mislim da će uvek tako i biti. To je to, hvala ti. Hvala vama.